U Kraljevu je od 8. do 11. februara održano kadetsko prvenstvo centralne Srbije u šahu. Šah klub Čast i Slava iz Pirota imao je petoro predstavnika. Ilija Stanović je osvojio zlato, a svi naši mladi šahisti su na osnovu plasmana izborili učešće na završnom prvenstvu Srbije za kadete u šahu. Kako mi smo otišli sa pet naših takmičara, osvojili prvo mesto u kategoriji do 18 godina, koja je veoma teška kategorija. Takođe, Ilija Stanojević je bio i drugi u sveukupnom plasmanu do 20 godina. To je zaista sjajan rezultat. Sva deca su se kvalifikovala za kadetsko prvenstvo Srbije, što je opet, mislim, veliki uspeh, računajući na to da su ovde igrala sva deca od Beograda na niže, dakle, cela centralna Srbija. Međutim, ja nikad ne mogu da kažem da smo do kraja zadovoljni, zato što mi smo, nažalost, u zadnjim kolima ispustili dve medalje, što zbog, naravno, zbog naših nekih propusta. Ilija Stanović, učenik Niške gimnazije Stevan Sremac. Rad sa slavnim bugarskim velemajstorom Aleksandrom Delčevim dao je rezultata. Uz njega najbliži medalji bio je Veljko Najdanović, koji je zauzeo četvrto mesto. Pa moglo je bolje, naravno, u zadnjem kolu da sam bar remizirao, uzeo bih treće mesto, ali izgubio sam, tako da sam četvrti. Njih su od medalja odvojili previdi u dobijenim partijama. Mogao sam bolje. U predzadnjoj partiji sam mogao da pobedim i bio bi treći, ali ovako sam deseti. Nisam baš nešto mnogo zadovoljna, mogla sam i bolje u većini partije, ali nije bilo ni toliko loše. Nikola Lilić je bio 12. u konkurenciji dečaka do 14 godina kao najmlađi i on sigurno može mnogo više. Nadamo se da će svi oni to potvrditi na kadetskom prvenstvu Srbije, koje 30. marta počinje u Novom Sadu.